Idemo, dobrodošli u novi video za sve one koji su propustili prvi deo ove vožnje. Pogledajte na mom YouTube kanalu ili jednostavno kliknite na ovaj balončić gore. A prvi deo vožnje je bio penjanje na Bukovac i moje maestralno obaranje rekorda tipa i u stilu Tour de France. Ali ovaj sad drugi deo, ama nikakve veze, ama baš nikakve veze sa penjanjem nema. Čak šta više ima i više i manje nego manje i nizbrdo je i ima spust. Kakve jezičke zavrzdame, pošto smo toliko bili zadovoljni sa mojim zmijskim telom i presvlačenjem u sredi divljine, možda je pravo vreme da sada krenemo na ovaj spektakularni, još bolji drugi deo i spust na Stražilovo. Ha, da krenemo. Da se malo podsjetimo, ovo je moj točak pre ovog spuštanja. Čisto da, vidjet ćete posle zašto. Dakle, osmice, devetnajske i klima se glava. Ovde ovo korenje je vrlo oštro, jako i zbog toga nisam hteo da se pustim onako kako bi ja to inače voleo. Podloga je još uvek mekana. I možda bi sad ovo, šta znam, neki čisto mali uvod dok se taj video pravi ne pripremi, mada nisam siguran ni šta da pripremim tačno, jer se niste izjasnili u onom glasanju, osim pojedinih, kakve tehnike vožnje bicikla. Evo ovo recimo jedna od tehnika vožnje na izbrdo, s tim da je ovo jako sporo, znači ovo nije ovako. Kažem, baš sam pazio zbog tog zadnjeg točka, bilo je pitanje hoću li se ošto i vratiti na biciklu nazad. Tako da nisam teo da izazivam sudbi i napravim još veću štetu. Ovde je podloga dosta vlažna, naravno spuštanje u Stražilovu pitanju. I treba paziti, možda bi mogli da pričam ukupno. Ja bi to više voleo ovako kroz videe, recimo da pričam. Neko mi napisao da bi mogao da pričamo o skakanju ni stepenice i ne znam šta, nešto u tom fazonu.
Ja nisam baš lik koji se bavi takvim biciklizmom. Ja sam lik multipraktika, ništa nigde posebno. Recimo da se to tako izrazi. Mada ima nekih disciplina gde bi mogao da se istaknem, ali neću vam to reći šta je, jer to nije ni poenta sada. Moj bajk, takav kakav je, mountain bike, nije baš predviđen da sa radošću se spuštaš ni stepenice. Ja to radim, istina, i zabavu i malo iz tehnike i eto, čisto da, nemam pojma, prodrmam amortizere. Ali nije, ne bi to tako trebalo. Više sam za to da ako ima par stepenika, da se zaletim i skočim sa onog najvišljeg i preskočim sve i skočim dole. Recimo sa nekih najviše metra visine. Ne sećam se da sam sa veće visine to radio. I to može biti rizično. Ovde se mnogo brže prolazi, mnogo je zabavnije, naravno. Nema veze što je sad tu blato i što je to mokro. Ali kažem da, eto, čuvam taj zadnji točak, koliko toliko još za ovu vožnju, posle ove vožnje sledi u stvari taj servis bicikla i neke kiše koje su doprinale tome da ne plačem mnogo što bajs nije kod mene bio par dana, dva, tri, nekoliko dana. Pošto ja to tako u nastavcima pravim ove videe, pa da baš tako zamisli, sad ti sad praviš nešto i sad vi gledate, to i to traje pola sata ili 15 minuta, a radiš iz nekoliko puta, snimaš i pričaš. Ono, čovek ko čovek, menja mu se raspoloženje i sad ti treba da nađeš ono kao liniju, da sve bude u istoj ravni, kao isto raspoložen kao na početku videa i na sredini i na kraju videa koji ćeš snimit sutra. Tako da su to baš super lepe stvari, onako, za montirati i za umonti. Ali najbolje biti prirodan, tako da ću ja pokušati to sada sa vama da budem, a imamo da pričamo brat, bratu. Dobro je da sam kafu skuvao, čoveče, samo da srknemo malo. E, gde smo ono stali, da. Da, ova vožnja ukupno sa onom prethodnom koju sam vas zamolio, za vas koji to niste gledali, je drugi deo vožnjice i tu sam, sećam se, naterao sam sebe, a nije lako, majke, evo, ja ne znam, znači, sad sam prestao da ručam kad dođem kući, samo bukvalno koliko mi treba malo dopunim samo baterije i za kameru, koliko mi treba se spremim da spremim torbu i da krenem. Znači, eto, ako radim do 4, dok dođem kući, to bi bilo 5 sati. A ovo sada, ove vožnje, zadnje i sledeće koje ćete videti, koje sam ja već napravio, su ma i pre toga. Znači, još sam mokar, siđem sa bajsa, dođem kući, još sam mokar od tog znoja, vraćanja sa poslama, kakvi, samo se na brzinu presvučem, spremim, pa bude i pola pet čak. Znači, praktično zagrejam, sednem od kuće i vozim. Eto, toliko to žurim da to ispadne nekako što pre. I kako je to interesantno, recimo, kad dođem kući umoran sa posla, a to bude obično na poslu, pređem 10, skoro i 12 hiljada koraka, tamo vam, tako da non stop, i praktično non stop si na nogama sad. I dođeš kući, još bajsom imam neko fino, onako brdo, bukvalno ceo put od posla do kuće, relativno blizu mi je posao, ali ono, brdo je. I tako ne zagran, kreneš na to brdo, pa dođeš presu i onda dođeš na ovu vožnju, jebote, to je. Znači, posle svega toga dođeš kući 7-8 sati, kad se završi ta vožnja, istuširaš se i sedneš, jebote, kakav heroin, znači, sve ti je potaman, mislim da je tolerancija na bol, ne znam, tu sam sedeo sa nekima kad sam se vratio u sedne vožnje, kažu komarci, nekakvi komarci, ja nemam pojma čemu vi pričate, možda su meni izujedali, da ja ni ne znam, to je to zadovoljstvo zbog kojeg vredi sve ovo, kako da vam to objasnim, ne znam sad, nećemo pričati o finansijama. To je malo onako škakljivo i glupovo, ali ja mislim da svima uvek fale neke financije kad bih to hteli. I onaj što je baš prepun para, što se usro od para, ja mislim da bi on sad rekao,
Au, brate, znamo, kad bi ja sad helihopterom otišao na negde na Džamajku i probao, na, nemu nije baš sve jedno sada iznajmi helihopter. Tako da, verujem da ćemo svi naći neki problem, ako su financije u pitanju. Dok sa druge strane, ako imaš samo želju, volju i sve ti je super i zabavno, ovaj, pronaći ćeš ti tu volju makar i na poniki. Ponici, nije na poniki, na poniki. Ćeš sve ovo da prođeš. I što da ne, ovaj, bilo je drugara i ja, između ostalog, nisam ja uvijek imao, Bože, sačuvaj, oni moji početci kakvi sto bili bajseni, šta je to bilo. Bilo je svega. Ovde nećemo downhill komentarisati, jer ga realno nije ni bilo. Ovde sam se samo spustio. Eto, tako malo. I onako blato je sad se popunilo i krampončine i to, vidite, mokre, nije, to je, ne znam, i ladno, ja sam se ovde smrzao, sećam se, jako je toplo bilo, ali znao sam da će ovako biti, zato sam se presvukao. Ovaj, da, tako da nemojte da se ograničavate, evo, kažem, koliko sam para dao za ovo? Da, godišnje negde oko 150 evra mi je prosek za bajs. Eto. I gledam da čuvam koliko mogu i da menjam brzine onako kako sa najmanjim opterećenjem, ali u pravom momentu i da i kočim se i tako nekako gledam da se sve to sinhronizuje, jer to je na mountain bike-u ako malo onako pokušavate po granici nekad da vozite, ovaj, može često i lako doći do oštećenja. Uvijek sam se pitao kako bi to izgledalo kad bi ja sad ovaj bajs vozio recimo po gradu, po stazama i ništa, svi će da kočim, plankine, ono, ništa, prenesem bajs i tako. Pa ta ja da u životu ne bi dinar više dao na prevoz, ja mislim da ni gume ne bi morao da menjam. Kad bi to, nekad razmišljam o tome, i volim ja i kola, imao sam svakakve, sad neću o tome, ovde neki znaju, ali neću o tome da pričam. I ja sam uvek to terao do granica. Svoj. Ne znači da sam išao 400 na sat, nego do granica i krivine i lamele i kočnice i sve ovaj. I uvek gledaš posle da staviš neki bolji deo kad ga menjaš da bi to malo duže trajalo. Ovaj. I ja sam onda pitao kako bi to sve trajalo na ovim kolima da ja to sad upalim, ugasim, pijaca, poštna banka, pijaca, kuća, posao, neka. To bi večno trajalo. Ali neće trajati. Zašto? Zato što sam ja kupio te stvari, nisu one kupile mene. Znači, ako ima taj taster, on mora da radi i bit će upotrebljen. Tako i za bajs. Ako postoji opcija za nešto, to ima svoju logiku i to mora da radi. Ako to ne može da ispuni svoja programirana svojstva, neće ni biti više tu ili će biti zamenjena. Tako volim da koristim sve, i bajs, i sat, i telefon, i glavu, i noge, i inače čemu sve to, jel tako? Ako imamo noge, ajmo ih upotrebiti, ali ako nas to mrzi, ne znam, onda možda svi da se preselimo nekad kolica, koliko bi ljudi drugi neki bili srećni koji su u kolicima da mogu, verovatno, da se ne naljute, ali ne mogu. Iz raznih drugih razloga ljudi, a vi možete, a mrzi vas i nećete. Tako da, eto, to nekako bude malo. Da, šta, ju, koliko sam ja sad ovde izglebeto i desk sad. Puštamo se, idemo za Karlovce, znači, izašli smo na Stražilovu. Ova tura je jako lepa za odvozati ako ste bez nekog presinga, pritiska i, ovaj, i kad je leto. Recimo kad je leto, kad je lepo vreme i recimo neki vikend i ne žurite i boli vas dupe, lepo je to stvarno, ja uvek imam neke nostalgije, prolaze mi neke slike iz ranijih perioda kad se vozim tako po nekim delima Fruške gore, ali evo ovo je sad, Bož pomozi, ovo je sad nešto, nema kiše, to čudivno, čudo da se tako da bukvalno vataš ono vreme između oblaka da bi nekako se provozao, stvarno katastrofalna godina za bicikliste, to smo već pričali, za sve koji imaju te neke spoljne aktivnosti, da li sportske, radne ili bilo šta, znači ovo je, Bože sačuvaj, pa to utiče na sve živo, a
kamo ne neko ko ima i ole neki problem sa zdravljem, to ne znam, to stvarno nije normalno. Stalno se okrećem i gledam u taj zadnji točak, jer je s moje pozicije ovako ove vozačke pri ovoj brzini, on deluje onako zastrašujuće. Kao da mi non stop viče, ja ću sad da se odvojim, a ti druže svojim putem. Ja stalno gledam, da li će sad on pasti, hoće li, jel vi sad više trese, šta se dešava? Nezgodno je to, onda malo gubite i balans onako, pošto on ima lufta po krivini, on zadnji ode na svoju stranu. Treba održavati bajs ispravnim svako doba. Kažem, ne gledam da delove kupujem sa neke ekstra profi, jer ne mogu da iskoristim taj potencijal. Šta mi vredi od karbona, kad, mislim, realno to ja neću imati gde da iskoristim. I sad znam, ima tu raznih pravila, baš sam se, koji se ljudi drže, ne znam, nemojte to baš gledati. Srce je bitno, srce, vaše srce, ne kao organ srce, dobro, treba da bude zdravo, nego srce kao ajmo, gas, idemo, volja, snaga. To je bitno, to gledajte da nadograđujete stalno, a bajs, patike, tako oprema. To ako bude, bit će. Bilo bi dobro da ima, ali ako nema, nema veze. Mojte da vas to sprečava u napredovanju ili u zabavi. Što ja ovak glumim tato, brate, svaki put. Joj, ne znam, stalno sam se čudio tako ljudima koji podučavaju kao drugi. To kao klina sam se pomenuo. Ovde inače preskačem, ove ležeći u ovoj svoj brzini većoj, ali naravno na se ne ponavljam zašto sam to ne. Kada eto viš kako vreme prolazi, kad neko ima dosta iskustva u nečemu, recimo, onda on ima i tu neku želju da to kao sad nekom ispriča, prenese nekom. A dobro, Bogu hvala, tu i vas par koji to volite da čujete nešto što ja pričam. Interesantno. Ja sad kad ovo pričam, zamislite sebe kako sedite tako i pričate sami u svoj sobi nešto. I onda imam utisak, pošto te komentare, onda mi se tako vraćaju vaši komentari. Ja sad imam utisak da nas ovde jedno 50, se mi sad družimo ovde, zezamo i pričamo o tome. Jo, Bože, ovo je za psihijatriju, šta se ja sad rekao. A da, jednom sam išao na pregled kod, ono redovno kao za firmu, oni pregledi što pa ideš, vadiš krv, pa ideš ono, pa onda i soba tamo kod psihologa i psihijatra, šta, kako se ovo će, i sad ono kao to forme radi samo. I ne znam, ona me pita, sve u redu, ili ono, ja kao da, reko, imam jedan mali problem, ono sad zastane, kako, niko ne govori nikakav problem, sam daj da prođem, ja namrzu, reko, imam neki mali, e da, ovde se oproveram. Ništa, stanje ne promenjeno. Rekao, imam mali problem, ona kao šta, kao podigne glavu i tad me prvi put i videla, kao kakav problem. Rekao, imam utisak da me neko posmatra. Onako stane žena, gleda, a ja se zajebao, ja šalim se, rekao, ne posmatra me niko. Tako da neke ove moje izjave uzmite sa rezervom i znake navoda, nemojte baš da ih šerujete po društvenim mrežama, da mi ne bi zakucao neko, neke čike u belim kravatama, odelama ili... Ovo sam vidio od Đoleta, ali sam se negde zajebao. On je čovjek isto biciklo, ali liftom nekako dospeo dole. Gde si Đole našao lift, majke ti? Znači, ja došao ovde stepenice, rekao, jebemo u život, ajmo, idemo triatlon. Malo blato, malo stepenice, evo stepenice. Znači, nove stepenice mogu da spustim, naravno. Ali nije mi nešto zabavno i nije mi baj za to. Ako ćete stvarno se spustiti iz neke stepenice da to bude kako treba, amorti moji, pa prednji, ok, 120 mm, mogli bi da posluže za to, ali trebaju mi zadnji. I malo drugačija konstrukcija bajsa i sedište mora biti mnogo niže da bi vi tu uspeli tako da uradite. Ovo nije prečica, ovo je čisto da se izbegne, put je paralelno. Za vas koji ne znate, ja sam skoro provalio da to postoji, znam da se gradilo nešto. Ovo je paralelna neka staza i sad je ovaj put kompletan paralelan sa onim glavnim između Karlovaca i Petrovaradina, koji je inače u katastrofalno lošem stanju, podloga, rupe, valovi i saobraćaj, znači, katastrofa. Evo ide paralelno s njim do jednog momenta i to... Dobro, jedan dobar deo, koliko god možete smanjiti rizik, dobro je.
ko je posadio ove bandere, kako su ovo, kako ovo inženjeri, mislim, ljudi, objasnite mi, ako crtate nešto da gradite, da pravite, kako je moguće da ovako napravite? Je li moguće da na crtežu vašem izgledalo tako su bandere na sred, neke staze, puta, šetališta ili šta, čega, ja ne znam. Inače, ovaj deo meni se čini kao da je nezavršen, ove staze, kao da tu fali nešto. Neki deo asfalta, nešto, to ovde meni sve nezavršeno. Ali, dobro, da ne bi bili cepidlake. Mislim, cepidlake cepiš lako, brate. Uzmeš lako i pocepiš je na pola. E, to su vam cepidlake. Ili ko što pričao Lane Gutović, imaš ove što... Palamude, to oni su, pa palamude, pronađite to, baš je onako interesantno za, za pogled. Ej, čekaj, evo ti, imam ja još kafe. Da, tu je ovaj novi, Će ovaj skočiti, a? Neće. Ko zna, nisam ni posle čitao novine šta se desi. Tu je ova pruga, ovaj Soko, Moravac, ili kako se taj voz zove, ovaj, jež, zec, nešto. Evo, opet ovo, gledaj, majke, znači, o, a gledaj su bandere. A jebe mu život, a nije moglo da ode malo još koji santimetar na neku, na jednu ili na drugu stranu, nego baš tu tako gleda. E, Srbijo, mila mati, a zašto to? Eto, i onda izađemo na naslovne strane neki debilana i on kaže, vidite kako su glupavi. A ono u stvari, neki Gariša boleo ga ćošak, brate, ujutro, vodio dete u obdanište, prosulo mleko i jogurt, on pomeša sve to i napravio taj vijadukt. E, kafa, držim u ruci, brate, otpršće, čekaj. E, da, primetio sam jednu jako značajnu stvar, za vas je mizerna, za mene, pa i nije nešto sad, ali... Da, ponovo opadaju pregledi, ali to je normalno, ja sam se prošle, pretprošle godine kao nervirao, ali to je stvari normalno, pa ja slabije sad gledam isto YouTube, bilo šta, gledam da sam napolju, ko će provesti vremena, toliko gledajući bilo šta, ne, ni za film nemamo živaca više vremena, a ne gledati tu nekog Aleksandra koji nešto tu nama kao priča. Tako da, neću reći da sam nezadovoljan, ja smatram da vas, to sam govorio uvek i od početka i kad, je bilo 10 pregleda, a stvarno sam hteo ovaj kanal da, tako da ja osmatram ogromnim uspehom. Šta sam hteo da kažem, i od početka namerno ja sam ovaj kanal napravio nula pratilaca. Nula, nema pratilaca, nema, brat, sestra, otac, ujak, ujna, teča, komši, ne, ništa, nikom nisam ni rekao, ej, ajde, ovo, zadnjih par meseci se zajebavam, tako i po firmi, rekao, ajde, kao, pretplatite se obavezno, naravno, samo po jedan poslušam, nije to, ali baš sam hteo od nule, da vidim, kako će to sve da izgleda, ti vide, i pravo da vam kažem, evo, sada lepo, 1111, pa kažem, pratilac, ali to mi malo onako deluje spuki, ono, kao, pratite ljudi. Tako da, ovaj, i ti i komentari, i vas nekoliko koji redovno, ovaj, s kojima se redovno tu čujem i pišem, u komentarima. Lepo je to, To je to u stvari, znači, eto, bez ikakve reklame, bez... Doduše, ovaj, moram da opet da se zahvalim Darku koji je toliko truda uložio u, ovaj, i, pa i Đoletu, i verovatno i vama nekima koje sam propustio ili, ni ne znam da su podelili ovaj video. Ovaj, tako da, eto, hvala vam za to. Ali lepo je, i sve tako razmišljam, tako i kad vozim i, gde ću da vozim. Nekad te to obuzme kao, ja idem sad, ovo će biti dobro za YouTube, ovo će biti dobro, ovo će biti dobro. A malo to smara, onako počinje da... Počinje da te opterećuje. I onda sam s kontom, a vozim, brate, kako vozim, kako sam vozio i kad sam počeo i, da snimam i tako i sad vozim. Tako da, ovaj, mislim da će vam to najviše odgovarati. Da ne primu neke posebne scenarije. Da, ovo sam hteo da napravim prečicu, ne znajući da ovaj... Ovaj put se radi, ovde rade novu laboratoriju, CERN-u, valjda ispod, ja ne znam šta rade, ovo je sve prekopano, ovo je, znači, haos. I sad ćete vidjeti pravi primjer toga da ne treba baš uvek naduvati gume kao ja, jer bez obzira koji je profil gume, počet će polako, ali sigurno da vam tone.
Nisam od onih koji umeju da naprave, umem, ali neću, da napravi takav video da kao snimi i sebe i onda pokaže, e vidite sad ovako, guma je ovako, može da izgleda, a može i ovako, pa onda izduvaš gumu, pa onda uđiš u krivinu, pa onda 100 puta snimaš jedno. Nisam, imate specijalizovane kanale za to, pa pronađite, ovo, ja više volim ovako kroz priču. Naime, guma je 26 puta 195, ali na mekan pesak ona tone. Tone kao barka i ne možeš ništa. To je, može se nekako voziti, ali zašto da se patimo? Znači, ja sam bukvalno uzeo i progurao taj dobar deo puta, e ono verovatno, nisam vidio ulicu ovako mogu da raskopaju, da bukvalno od zida do zida s jedne i druge strane, vi nemate santimetar normalan, znači da su toliko razjebali, to, nisam to video nikad. Kako ovi ljudi žive, koliko meseci će oni da udišu ovaj pesak i prašinu i da idu kroz blato i kroz kišu i vod, ne znam kako to, davno nisam video. Očekujem bulevar sad umesto ove ulice kad se napravi. A mi kakvi smo, napravit ćemo ulicu pa će iskopat ponovo zbog nekog šahta kog su zaboravili ili nešto tako. Pozdrav za braću putare. Da, vraćamo se kući, sad ćete vidjeti to na isti deo koji je bio u prošlom videu kad sam se spuštao. Baš sam bio motivisan, da, za ovaj video. I kažem da, šta sam počeo, šta ja sve nisam počeo i u životu i u videu, ali da se vratimo na video i ono što sam hteo da vam kažem, koliko to može ići do iznemoglosti. Nisam se nikada bavio toliko, a više poznajem delove automobila nego bicikla. Po nameni i po proizvođaču i strukturi materijala, recimo. Evo, bukvalno da vam kažem. Nisam se time bavio jer to može ići u nenormalni nedogled i u nenormalne cifre. Ne znam, za mene je to od uvek bilo skupo. Imao sam neke sponzore, ne neke, nego jake sponzore kad sam trenirao, sam sam ih našao. I to mi je omogućilo, ovo je samo što nije otišao u suprotan smer ovaj kombi, ne znam da li ste to premotajte pa ćete vidjeti. Dobro je da nije. I ja sam zahvaljujući njima tada, kad sam počinjao, dolazio do nekih delova, do nekih. Imam recimo naočare, to bi mogao da vam pokažem. Naočare koje sam kupio 96. biciklističke. Da vidite kako izgledaju. Rekli bi da sam ih juče kupio. A sećam se da sam dao tada nenormalnu cifru 100 maraka u onom haosu od države. 10 maraka, to isto ko evra, ali više, to je tad bilo 100 maraka, kako da vam to sad objasnim, to je kao danas 500 evra, znači odnos cena i haosa koji je tad bio, inflacije i čega sve. Zahvaljujući sponzorima sam ja došao do toga. I eno i dan danas one vrh. Otpala mi ona samo gumica, što baš na nosu stoji, pa tako da posle 30-40 km vožnje imate utisak da su vam srasle naočare sa facom. Zato što su potonule u kožu, nema te gumice, nego i oštri. Negde otpala, negde sam bio nekom letovanju, sećam se, pa i nestalo. Ali naočare kao takve su i dalje Rudy Project. Ako sam dobro izgovorio. Tako da može tu ići u nedogled, ali da li ima uvek smisla, to ćemo vidjeti. Ovo ne pokušajte nikako, ja moram ovde preći put i krivina je i kako god naumim da uradim, rizično je. Tako da sam uzeo za shodno da je ovaj deo puta koji sam ja tu radio jako pogodan, ali morate baš ono, nemojte oni pokušati, ja nekad reko neću. E da, ovde sam se spustio, tu su dogradili ovaj deo betonski slivnik i ranije sam ja odatle se penjao i spuštao bez problema, bez silaženja. Međutim, sad je to gotovo, gotovo pa nemoguće nije, ali jako je velika razlika između te bankine, tog betona, bukvalno raspizdiš onaj srednji pogon, ne možeš drugačije. I onda ja tu prenesem bajs. E sad, pokušavao sam ovde da krenem, to mi je bio, ovo je uspon, ne pojmo, 25-30%, ne izgleda vam tako, ali baš onako, zajebano. I malo je klizav ovaj kamenčić od prašine i vode koja se tu slivala. Pa sam pokušavao iz više puta da krenem i da se tuda popnem, što inače uspem.
Ali ovaj, ovde sad nisam mogu, bukvalno, znači ne možeš. To ćemo nekom drugom prilikom, tehnikama penjanja. I nisam ništa sad rekao u ovom videu što se tiče nikakvih tehnika, ali od sledećeg videa ćemo početi, slobodno pišite u komentarima detalje, šta vas detaljno zanima. Duvanje guma, kočenje, šta, kakve tehnike vožnje. Ovaj, sve što vas zanima, pišite, imate mail, možete se obratiti ako mislite da mogu pomoći ikako. Ako možete meni pomognete, isto se javite. Rešit ćemo nešto, jel? I tako, drugari, budite dobri, zdravi, pravi, veseli, čili i radosni. Aj, čao, vidimo se brzo u sledećem videu. Pozdrav.